Dieses Melodie, danach kann man auch für die Galaxie. Wie das ganz gut verdienen. Da haben wir wieder was zu sehen. Kannst du da wieder sehen? Ja, wir haben viel Gott gebraucht, viel wie hier war. Vidět kocky i volí měla vajdyl. Zvláště dobrý. Druhý díl. Uvolíme se značí. Kod mene je značí napravo mora být ovaj díl ovdě. Da bude kao ovak. Da bude kao tako da kažem, kao stisnuta, a meni je kao kuglica neka. I kad ovako vrtite, bolje bi ovo, bit će vam bolje da držite to. To je to. Ovaj. Ovo stvarno, ja ne volim pritisnuti. Znači, ovo je ovi ludi, ne znam kako se zove, i ova jedna metalna loptica, znači, ovdje imaju ove. To je znak sa lažnu, ako je tiho, onda nije, onda je pravo. I ovdje, ako bi trebalo da se pritiska i da se čuje nešto, onda je prava, ako ne, nije pravo. I zadnji je brief, to je tako zvano. Znači, na pravo treba biti malo dublje, a na lažno je samo malkice udubljeno. Da? I mene uvijek ovdje. Ovo me uvijek zazna. Ovaj ovdje dio, pošto ja nekad se igram sa njim i onda se otvori ovaj dio. Tako. Ne mogu da ga vratim. I to je to sa ovaj video. Vidimo se sljedeći put. Ćao!